Ćao svima, u ovom tutorialu govorit ćemo malo o JSX-u. Kao što smo vidjeli u prethodnim tutorialima, u ovoj return funkciji, u ovoj render funkciji imamo određeni HTML nalik kod, ali to se pre svega naziva JSX i to je kombinacija JavaScripta i XML-a, to jest možemo da kažemo da je to HTML pretvoren u JavaScript objekte. Sada, koja je razlika između samog HTML-a i JSX-a? To je pre svega u JSX-u moramo imati jedan root tag, to je na primjer ovaj div, njega možemo da ubacimo neku reč i vidimo da je to sve sada sinkovano. Sad kad je u pitanju ovaj tag, kada definišemo klasu, koristimo class name umesto ključne reči class koja je rezervisana za korišćenje, to je za definisanje komponenti. Sa druge strane, ako zaboravimo ovde ovu kosu crtu, vidite i editoru, ali i u kodu dobit ćemo određenu grešku. Sad u okviru ovog root diva možemo da dodamo koliko hoćemo naših novih tagova, ali je bitno da oni imaju validnu strukturu, to jest da je ispoštovana neka semantika, a sa druge strane možemo da napišemo nešto i ovako. I sada ne treba nam znači još jedan ovdje tag, možemo samo jednostavno da stavimo ovaj kosu crtu i dobili smo jedan input field. Sa druge strane, umesto ovog nekog statičkog teksta možemo dodamo ove zagrade i da koristimo neke izraze. I vidite, ovdje smo dobili zbir. Također možemo ovdje da uključimo neku JavaScript funkciju, tako da je ovaj deo previđen pre svega za JavaScript izraze. Eto, to bi bilo to. Ja ne mogu se setiti, veoma jednostavno. I na ovaj način upravo brže i lakše razvijamo našu aplikaciju. Hvala.